Zdravo svima, danas pričamo o jednoj zanimljivoj temi, a to je da li je bolje raditi masu ili definiciju, pogotovo ovo snimam za početnike jer sam milion puta dobio pitanja od početnika kada krenu u teretanu i onda ih zanima odmah najbolji, kao pitaju me najbolji savjeti za dodavanje mišića, ali oni žele samo da rade defku, ne žele da rade masu i tako dalje, tako da odgovorit ću na to pitanje. Prvi problem tu je što ljudi ne shvataju kako funkcioniše dodavanje mišića. Drugi problem je taj što danas mnogi masu definišu na pogrešan način. Znači, na taj termin masa se gleda kao to su ljudi koji imaju, ne znam, 25% body fata i liče onako više na svinje nego na ljude i onda oni pogrešno shvataju to i kad nekom pomeneš da treba da radi masu, on automatski se uplaši i kaže ne, neću ja nikako masu, ja hoću samo da radim defku. Tako da, ja sam nacrtao i napisao ovdje na tabli da bi mi bilo lakše da vam objasnim šta je poenta i kako funkcioniš u stvari. Znači, kada krećete u teretanu i kada hoćete da dodajete mišići i kada kažete ja hoću izdefinisano telo, hoću da radim samo definiciju, neću da radim masu. Ja vas razumem i razumem šta vi hoćete, razumem kakav izgled želite i tako dalje, meni je sve to jasno. Ali sa druge strane morate vi da shvatite da biste izgledali tako treba vam dovoljno mišića. A da biste imali dovoljno mišića treba da prođete ovaj period mase pa kasnije defke. Zašto? To ću vam ispričati sada u nastavku. Znači, kada hoćete da dodajete mišiće, vi treba da ispunite neke uslove da bi telo dodavalo mišiće, pravilo mišiće kako god. Znači, ovdje sam napisao nekoliko stvari koje treba da se ispoštuju ukoliko želite da rastete u vidu mišićne mase, tačnije da dodajete meso. Znači, prvo i osnovno, prvo bi bio trening, ja sam napisao kalorijski suficit, nema veze, znači nije bitan redosled. Znači, kalorijski suficit, zašto? Zato što kada ste u kalorijskom suficitu, to je mnogo optimalnije za telo, za oporavak, za gradnju mišića i tako dalje, za imunitet, znači telo se brže i oporavlja i tetivi, zlobovi, mišići i sve, tako da morate da ispunite taj uslov. Znači, ono što je bitno, blagi kalorijski suficit, znači ne preveliki kalorijski suficit da ne biste dodavali puno sala, tako da recimo 300, 400, 500 kalorija suficita zavisi od osobe do osobe. Druga stvar, ovdje piše progres, tu se misli na progres na treningu, znači morate da imate ono što je najbitnije za dodavanje mišića, je da imate progres na treningu. Telu ne treba puno mišića, znači da biste dodavali mišiće, treba da imate progres na treningu, da telo ima razlog da proizvodi veće mišiće, da ih pravi kako god. Treća stvar je spavanje, zašto? Spavanje je čovjekova super moć, ajde tako kažemo, znači u toku spavanja se luče hormoni, telo se oporavlja, odmara, regeneriše i tako dalje, tako da spavanje redovno jako puno znači, znači recimo sad zavisi opet od osobe do osobe, ali bar 7-8 sati kvalitetnog sna vam je neophodno ako hoćete da imate neke ozbiljnije rezultate. Proteini 2 grama po kilogramu, to je opet hrana, znači visok unos proteina, zašto? Proteini, tačnije aminokiseline, su gradivni nutrijenti i proteini su potrebni za izgradnju mišića, tačnije malo viši unos nego kod normalnih ljudi koji ne žele da imaju puno mišića i ne treniraju, tako da to je ovo je četvrta stvar, znači visok unos proteina. Negdje ono što većina danas preporučuju trenera i tako dalje je 2 grama po kilogramu. Sad može i da se ide malo više, ja sam na nekih 2,5 po kilogramu, ali ako ste početnici 2 grama je sasvim ok, pa kasnije vidjet ćete kako funkcioniš u stvari i možete i da testirate zašto ne i onda vidite. Peta stvar je stres, ovdje sam stavio strelicu na dole, znači smanjite stres na minimum. Kako smanjiti stres, to je jedna druga tema, tako da neću ovdje da ne dužim, ali stres koliko može da vas uništi i ubije, ne može ništa, znači stres je katastrofa, pogotovo i za mišiće i ovako generalno za telo i za zdravlje, za imunitet, kako god okrenete, tako da stres svedite na minimum. E sad, šta je poenta? Ovo sve ovdje što sam ja ispisao, to su uslovi koji treba da se ispoštuju da bi se optimalno dodavalo, to jest da bi se stvorili optimalni uslovi za dodavanje mišićne mase. Kada prođete taj period u dodavanju mišićne mase, zašto se radi masa? Da biste vi dodali meso, tačnije izgradili mišiće na skele, da biste kasnije ovdje mogli da izgledate kako želite, morate da imate. Ono što vam pravi razliku ovdje i ovdje, znači ova dva mjesta, je što imate više mesa na skeletu ovdje. I zbog tog viška mesa, tačnije mišića, vi izgledate ovdje bolje. Tačnije ljudi koji izgledaju definisano mišićavo, oni imaju više mišića od vas.
To je jedina razlika. Tako da morate da prođete taj period mase da biste dodali dovoljno mišića. Naravno, u tom periodu dodavat ćete i nešto sala, što je najnormalnija stvar. Tako da kasnije odradite devku. Znači, došli ste tu, recimo, odavde ste počeli sa 70 kg, dodali ste ovde 10 kg za, ne znam, godinu dana, nije bitno, pričam plastično. Od tih 10 kg, recimo, 6 kg su mišići i 4 kg sala. Onda, znači, za razliku od ovde, do ovde vi imate 10 kg plus 6 kg mišića, 4 kg sala. Sad ovde kasnije se radi definicija. Zašto? Da biste skinuli to, taj višak sala koji ste dodali i automatski ćete imati više mišića, to salo će da ode i izgledat ćete bolje. Sad što se tiče definicije, ovo je samo ukratko kako se radi, čisto da prođemo kroz ovo, može da se priča ceo dan, ali ja ovde ukratko da shvatite poentu. Blagi kalorijski deficit, znači sada je deficit, zašto? Unosite manje energije u telo, tačnije manje hrane, manje kalorija, da bi telo trošilo salo za energiju i da biste vi skidali salo, mišići vam ostaju. Zašto vam mišići ostaju? Mišići, da bi mišići ostali na telu, potrebno je da imate dobar trening. Dobar trening jak, da bi mišići imali razloga da budu tu, znači da ne odu, i visok unos proteina. I naravno spavanje i što manje stresa, to sam ovde napisao. Znači, prvo je kalorijski deficit, drugo je proteini 2 grama po kilogramu, može i 2,5, može čak i do 3, zato što kad se na definiciji, tu vam treba više proteina da biste održali to meso i tako dalje. Onda treći je trening, ono što je bitno je da trening bude dobar. Znači, ne na definiciji, ako radite slab trening, naravno mora da bude slabiji, zato što zbog kalorijskog deficita se sporije oporavljate, tako da trening mora da bude slabiji da se prilagodi vama, ali opet mora da bude jak, intenzivan, da biste održali te mišiće. Četvrto je stres na minimum, to opet malo pre sam rekao, znači stres uvek trenirali ili ne, gledajte da svedete na minimum. Onda dole opet zadnje spavanje, znači spavanje isto takođe bitno, rekao sam malo pre zašto. Kada recimo vi odradite ovde period definicije od nekih, ajde recimo 12 nedelja, znači to zavisi, ali recimo 12 nedelja, vi ćete skinuti recimo 5 kg. Od tih 5 kg skinut ćete 4 kg sala i kilogram mišića, pošto nešto i mišiće ode, recimo, ajde da pričamo tako onako u proseku. Znači, skinuli ste 5 kg, ostalo vam je 5 kg mišića. Sada vi ovde, za razliku od početka, imate 5 kg mišića više nego ovde na početku. I to je razlika, kada vi ovde imate više mišića, izgledat ćete bolje. Jedina razlika, to sam malo pre rekao, koja vas deli od, ne znam, nekih fitness modela, je što oni imaju više mišića. I ono što je još važno tu je što, naravno, i oblik mišića i tako dalje igra ulogu, ali sada ne ulazim u detalje. Generalno, treba vam više mišića. Vi ste u ovom periodu mase dodali recimo neke mišiće, sad da li je dovoljno, to zavisi koliko ćete dodavati, to je drugo. Znači, vi ste u ovom ovde periodu dodali mišiće, kasnije ste ovde i salo, naravno, pošto morate malo da dodate salo, to je normalno u tom procesu, kasnije ovde izdefinišete, tačnije skinete to salo, i onda ćete imati telo, da kažem, takvo mišićavo, a definisano. Ali šta je poenta? Poenta je što kada biste vi odmah krenuli sa devkom, to je ono kada ljudi kažu, što sam rekao da je pitanje, kada ljudi kažu, pogotovo početnici, ja hoću samo devku da radim, ja neću. Ja razumem, ali da bi ti imao tu takvo telo, ti moraš da imaš dovoljno mišića. Mnogo je optimalnije za dodavanje mišića da odradite ovaj period mase, i u ovom periodu masa se mnogo brže napreduje i mnogo bolje, zato što se telo kada je u suficitu bolje oporavlja, to sam pričao, eto da se ne ponavljam, i tako dalje. Tako da zbog toga, kada tako krećete i kada vam neko kaže moraš da ideš na masu, znači nemojte da shvatate to ništa čudno, ili kao ne, ja ne smijem da dodam ni malo sala i tako dalje. Ako se plašite da dodate salo, pogotovo ako hoćete malo da budete napredni, onako malo da imate bolje rezultate, najnormalnije stvar da malo dodate salo, to nije ništa problem. Jednostavno, kasnije u periodu definicije to salo ode, ostaju vam mišići i onda to izgleda onako kako želite. Ali ako vi krenete sa tim stavom, ja hoću devku, neću da jedem puno, neću nikako da sugojim i slično, onda ćete jako sporo napredovati, telo kada je u deficitu se jako sporo, mislim jako sporo, sporije se oporavlja, i mišići i CNS i sve ostalo, tako da to nije najoptimalniji, kako da kažem, to nisu najoptimalniji uslovi za dodavanje mišića. Tako da
I još, naravno, ovo zavisi od genetike. Kada ste na početku, moći ćete da dodajete mišiće i bez nekog suficita i tako dalje, ali to je na početku zato što telo tad najbolje responda i osjeća vežbe i trening i tako dalje. Ali kažem, ako hoćete neke bolje rezultate, jednostavno morate da prođete taj period mase gdje ćete da jedete malo više i da dodate nešto sala, ali nije bitno, to je mnogo bolje, to kažem, za dodavanje mišića, tako da to vam je to. I nema potrebu uopšte da vas plaši, jer, kažem, to su mnogo optimalni uslovi, to će vam svi reći koji nešto znaju, tako da nije to ništa, nije to nikakva tajna, to se jednostavno zna, ali mislim da ljudi, ne mislim, nego znam, zato što sam milion puta čuo da mi neko to kaže, da ljudi mešaju ta dva pojma i da ne shvataju baš kako funkcioniš u stvari, i zbog toga pričaju to tako, ja hoću samo devku, ali kad shvatite malo, kad razumete, sad nadam se da je jasnije kad ste pogledali ovo, kad razumete kako funkcioniš u stvari, da vam je jasno zašto vam treba taj period mase ili ti bulka i zašto je to mnogo optimalnije i lakše da se tako dodaju u mišići i onda kasnije samo izdefinišete i to je to. Ono što je isto bitno, trudite se uvek da jedete ako možete 100% clean, ali ako ne možete da jedete 100% clean, znači nije to nikakva tragedija, ne mora da se, ne idete, opet kažem, to sam pričao u jednom klipu, ne idete na olimpijske igre ili na Mr. Olimpiju, da vi sad morate 100% clean da jedete, jer nekim ljudima je to teško održivo. Tako da jedite 85% clean, 15% kalorija recimo iz hidrata i iz masti jedite, iz neke junk hrane, neke hrane koje vam je lakša, koju volite i to je to. Tako da to je to negdje ovako okvirno objašnjeno i to je to za ovaj klip. Ako imate neka pitanja, pišite u komentaru, odgovorit ću ili snimit ću možda još jedan sličan klip ako bude trebalo ili ako vidim da nekome nije jasno, ali kažem, to je to. Naravno, o ovome može da se priča ceo dan, ima tu jako puno detalje i sad znam da neko može ovdje kada gleda klip da izvuče, ne znam, i nekada kaže, ej, ali nisi rekao, to može ovako, to može ovako, znači postoji tu puno sitnica i puno detalja koji mogu da se menju, ovo je negdje onako okvirno rečeno, čisto kažem za ljude koji ne shvataju kako funkcioniš u stvari, koji se boje i plaše da budu na masi, da jedu taj jedan period više, da bi dodavali, da bi progresirali u treningu, tako da to vam je to, nemojte da se plašite, znači morate da jedete, ako dodate nešto sala, to nije katastrofa, kasnije to skinete, bitno vam je i glavna vam je razlika da vam za takav izgled kakav želite, treba dovoljno mišića, ali kažem opet, evo da zaključimo, da biste imali dovoljno mišića, mnogo optimalnije da imate taj period mase, nego da idete stalno sa tim stavom, ja hoću devku, neću da jedem, ne smijem da se ugojim, zamastim ni malo, tako ćete jako sporo napredovati, osim ako niste neki jako dobar genetičar, tako da to vam je to, i ovo pogotovo važi za one koji hoće neki bolji rezultat, znači onako na početku nešto malo, to možete da dodate svakako, nije to problem, ali ako hoćete bolje rezultate, znači morate da radite period mase. Eto, da se ne ponavljam više i da ne dužim, hvala što ste gledali i vidimo se.